Ok, imao sam ovdje ovaj onaj pevački challenge kao što je Bedro Mesa, sad sam htio da otpevate svi, da vidim, doradite, da odemo svi dobri pevači, čaj šukarije. Ajde, molim te, neka igrica. Jao, to za TikToka. Da, je možda peš. Svi redno. Ali ne znamo da se nasmijemo. Da, nema smijenja. Znači, fore nema smijenja. Gledamo direktno u kameru. Ima li ono stepenicu? Koja kamera snima Milicu krupno? Ali nemojte prvo Milicu zato što ona zna da peva. I onda neće zasmijati. Ajde da krenemo odavde. I onda će nas sam zavljati. Ja mislim da je baš jako... Ajmo da šaramo. Ajde. Milica parada. Milica. Evo. Nema smijenja. Znači, mora ozbilju kameru da se otpeva. Ajde. Taj deo što sam ja sad zvijem. Ali što teatralnije da bude smešno. Da, ajde. Nervine. Mrtav ozbiljno. Da. Mrtav ozbiljno. Koliko mogu biti? Maš ti koje. U kameru ovu. Ova. Raspadok si. Kamera. Hvala. Da. Ali izdrži do kraja, molim te. A niko ne sme sve, jel? Nema smenja. Dok te. Kraj najbolji do sada. Edika. Deki, zapevaj. Pa bravo, ljudi. Bravo. Ovo uopšte nije lako u ovom trenutku. Kada se lako... A bolje da je ono... Bolje, vero, bolje. Hoćeš da probamo? Ajde. Ajde. Ajde se smije. Ne, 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 nisam ja ušte s tobom već. Cut it a bad romance. Deki, jel možeš ti to? Ne mogu tonove da pohvatam. Ne mogu. Ne, pokušaj! Ti si apsolutni slučista. Probaj. Ide. Sad mi čaj šukarije s od tebe. Čaj šukarije. Kodi rebero, men. Ste možete ide mi, jel? Ajde. Ja ne mogu pohvatam melodiju, probat ću. Ajde. U koju gledam? Urade taj kamer. Tamo, maš. Tamo da ide. Kalino bedrome. Pa tu verziju želim da čujem. Pa to je. Snimi kamer. Ali kamer se formoliša. Ali ovo je, to je to. To, to, harmonika, ono idemo. Odlično. Odlično. Ajde, Edita, Edita. Ajde. Ajde, ja ću pa će onda on. Lerdi Gaga. Lerdi Gaga. Lerdi Gaga. Ajde. Karin. Nekako malo da pogledam. Ajde. Ajde. Nema me da gledaš, neprijatno mi. Ne, ne, nema smijanja, nema smijanja. Call me bad romance. Call me bad romance. Okay, I will call you bad romance. I will call you bad romance. Kako si ovo iskidao?